Pijanica, cel dronjci. Neizbričen, nenačešljan. Na jednu stranu cigarče, dimi, u jednu ruku drži flašu. Pijenja, od džep mu se vidi v karte. Nenaredeni špil. I tetura se po ulicu, ide natam, pred jednu kuću, zastanuje, dzvoni na vrata, niko ne iskača. Pa zvoni na vrata, uporan, iskača sredovečna gospodja Ubo Stokmana. I on veka, dobar dan, ona veka, dobar dan, izvolite, da ne ste pogrešili? Ne sam pogrešija. Da li vi, gospođo, isključivo preko oglas tražiste dobro sredenoga muškarca što ne pije, ne puši i ne se kocka? Ona ga pogledne i veka, da. Pa sad da ti kažu, ja sam došao uopšte da ne računaš na mene.